Želim da informišem javnost u Srbiji da ni jedna moja kompanija nije registrovana u offshore zonama koje se pominju u istraživanju rajski papiri. Sve moje kompanije registrovane su u Rusiji i Evropi. I što je najvažnije, sve moje kompanije deklarisao sam kao nosilac državne funkcije u Agenciji za borbu protiv korupcije Republike Srbije. Agenciji za borbu protiv korupcije u Srbiji prijavio sam takođe i svu svoju imovinu koju sam stekao pre nego što sam postao ministar u vladi Republike Srbije. Renovirana konsultantska kuća PwC, koja me savjetuje već 20 godina, uputila mi je davne 2012. godine predlog za prenos jurisdikcije mojih kompanija u offshore zone. Međutim, taj njihov predlog koji su mi uputili nikada nisam realizovao. U svojoj karijeri dobijao sam desetine takvih predloga koje takođe nikada nisam realizovao. Ako postoji makar jedan dokaz da ovo što govorim nije tačno, pozivam učesnike u ovom istraživanju da ga odmah iznesu. U istraživanju rajski papiri sam verovatno jedini pojedinac koji je stavljen u kontekst ovog istraživanja zbog nečega što mu je predloženo da uradi, a ne zbog nečega što sam uradio. Ne stidim se svog materijalnog stanja. Nikada nisam ni krio svoju imovinu. Sve je potpuno transparentno. Sve što sam stekao, stekao sam na zakonit način, svojim radom i zalaganjem u prethodnih 25 godina. Mnogo pre nego što sam postao ministar u vladi Republike Srbije.